Šta se desilo? Zdravo, sine. Uvatila ti oca in corpore sano sa nekom teta Fuksom. Hoćeš, babo, da ti isipa rakijicu, da i tebi bude lakše. Dobro si se setila da ga izbaciš. A ja budala još otišao u manastir Tumane da mu upalim sveću za zdrav. Ja sam mladno dete razvedenih roditelja sad. Možda snimim neki kontent. Neće majka da ti se razvudu. Samo ću malo da odrobijem taticu. Oj, ženo, nema da pričaš gluposti, pa ti si već u zatvoru. Gde ćeš već u zatvor od ovog? Nego tebi će komšinica da baci u promet. Izađeš malo iz ove kuće. Malo da bude hop, hop. Bravo, komšinica, slušaj, evo, ti si sad slobodna žena. Ti sad tek treba da počneš da živiš, da nađeš neko ko će te čuva, da te mazi, da te pazi, da po prvi put osjetiš mušku ljubav, bre. Očuha da imam. Pa i to mi je super za kontent. Jo, ćero, blago tebi. Pa ja da sam sad na tvom mjestu, ja ne bi s jednim, nego sa dva i s jednim se šetala kroz Štravtu. Pa bi mogli knjigu da napiš. Nešto kao razvojni put moje mame Živić od Svetice do kultivisane žene. Nešto pričati tu, bre, pa ja sam žena za patnju stvoren. Ima se smirim tek kad vašeg oca okade. Slušaj, ženo, imam ja za tebe jednog ginekologa. Ima ljubava, nema kome da je da. Znaš kakav je? Maca. Ne moj ženo, samo ginekolog, ovo je do sad je bio ginekolog, ali bez diplome. Onda ima pravnika. Nije nešto lepo, ali ima dobru dušu i Mercedes. Slušaj, ženo, ja ti dam karmin, čisto da vidi čovjek da si žensko. Ti namažeš karmin, gledaš ga u oči 5 sekunde i on ima da patne. Pa ja već imam prvi deo knjige u glavi, jo, ladno, izdavat ću u tomovima. Majka, prvi deo knjige će se zvati Domaćica i pravnik namernik. Pa šta ti misliš da on otišao sad u ćošak da plače i da kuka i da pati za to? Pa maj, molim te, bre. Skupi oko sebe 10 teti, igraju kazačok svi. Izađi iz te patnje. Izađi više iz strahova, izađi više iz zabluda. Molim te, sin te moli, počni da živiš.